ti si pokušavao pomoći Stani Vukoviću da postane gradonačelnik. To je istina, ali Stani Vuković više nije taj čovjek. Pazite, ako ja dođem... Kad prije ti to sazna da on nije taj čovjek? Pa ne, to je odmah bilo prije kampanje. Ja stojim iza toga, gledajte kako. Šta se dešava? Sve je bilo u redu dok me nije pozvao BN da dođem da gostujem. I hvala Vlad Triš, mislim, bez obzira, čovjek je bio korektan. To večer se sretnemo slučajno na Laušu, ja i Stani Vuković i tad već krene prije nego što će postati gradonačelnik me pita Đeskiko, ja zdravo, on kaže, ideš, ja kažem, sutra sam na BN, idem. I on mislim meni da kaže, sretan put, on kaže, ko šta, gdje, ko tebe zove. Dalje, mi dolazimo u PDP, ja čekam Branu Borenovića, Brajan Borenović ima duš, hoće ovako sjesti. Hoće ovako da se počastimo, da se ispričamo. Jedan divan čovjek, porodičan čovjek. Ja sam to govorio na BN. Međutim, u jednom momentu ja vidim Draška Stanjukovića tamo u dubini i ja prilazim u par navrata da se slikamo. I on vazda krivinu vata. I onda kad je došao Branislav Borenović, ja sam ga zamolio, rekao daj da se slikam sa Stanjukovićem, još nije bio gradonačelnik. Ja stojim iza toga, nek on dođe, nek demantuje, nek kaže da nije tako, to je tako. Zna i Bog i narod, a zna i Branislav Borenović. I onda Branislav Borenović stane pored mene i kaže Draško, da se slikamo s Kikom. On kaže, ajde, kakav slikanje, vid, nema on kravati odijelo. Pa s tog momenta, kad je Draško Stanjuković rekao da ja nemam kravatu, men se sav svijet srušio. Što govoriš? Pa rekao sam kako jeste. Ne, ljudi nema tu, ne mogu se braniti. Pa nema veze, pozovite ga u emisiju i pitate je li tražio kravatu. Ma pozvat ću ga, pozivam ga. Da li to je mene pogodilo, mate? Ja sam ratni vojni invalid, veteran rata, dijete rata. Pa nekad dozvoli da završimo. Pazite, Stani Vuković kaže da mu je stric poginuo. Meni su poginula 2 i brat je na kraju krajeva ružno reći iskasapljen. Tog brata sam ja sačekao kod Kosmosa mrtvog, odvez na selo, mi smo ga sahranili, ja sam se vratio u redovima. Kome, u redove, ja vam reći, Republike Srpske vojske i tako dalje. Kome je bilo teže? Men ili njem? Men koji imam 48 godina da kažeš da tražiš kravatu ili moja žena koja je izgubila 2 strica. Znači da sad ti imaš veću težinu nego ja koji imam 45 maraka invalidnine koja je oteta 2010. U tom je oteta bila vozačka dozvola. I sad u jednom momentu ja sam u njem vidio zvijezdu vodilj. Ja sad za tog Stani Vukovića, moja porodica, ja sam mu rekao to, ja nikad više, ne da neš glasa za tebe, nego neću glasa za opoziciju. Ja, me šta briga narod. Kakav je način da ja dođem u Fortun tamo, došao sam kod Simća, Dalibora, ja imenujem ljude. Taj Dalibor Simić me zove navečer, ja nisam stigao i javiti, on mene ujutru kaže, nemoj molim te dolaziti, rekao Draško Stanjuković, kad god dođeš u Fortun, on neće dolaziti. A meni treba pare Kiko da plati. Ja sam tebi dao džabi da se ti kupaš, ti i tvoja porodica, ali nemate novac. A onda on došao i rekao, nemoj, ili je rekao da ga smaraš. A šta sam ja rekao Stani Vukoviću? Ja sam rekao kad je on postao gradonačelnik, Stani Vuković, imam 1000,5 maraka dug vode, daj, možemo to nešto riješiti, tu platu ne dižeš. Čuj, ja imam nešto para kod sebe, daj tu to premostim. On je rekao da ga smara. I shvatate, ja nemam ništa, da ja nešto imam nešto protiv. Ali Jarane, ako si ti rekao da ćeš ti ići autobusom, ti ideš autobusom, ne ideš autom koji košta preko par 1000 maraka. Ako ga voziš, parkiraj ga na privatni parking. Ako je snijeg, uzmi skije za trčanje. Provjera diploma, 100 diploma se trebalo provjeriti u opštini. Gdje je stalo? Ko je provjerio? Je li obično nedeljom da se neće raditi? Pa moja majka čeka čovječa da se ide u Majdan sa autobusom besplatno. Pa u tom Majdanu, u Melun gdje ja živim, imate Suboc, imate Gomionc, cijeli predor se napaja. Nema gdje nema izvora. Sjedite u auto, idite sa mnom. A Stani Vuković kaže da tu nema vode, tu nema prijevoza, gospodine Mato. Vidite, ovdje je autobuska stanca, a od te autobuske stancije ti moraš uzeti 100 kila kuruza, nositi na ramenima 8 km. Moj otac je sahranjen gore. Nemam ja ništa protiv, nego ja sam prevaren. Ovo kad je upitan Stani Vuković, kraj, nemamo šta više pričati. Shvatate, nemam ja ništa protiv. Ja sam rekao da će medijski ići, on je rekao idi. Ja sam došao da medijski kažem. Došao bi ja i na BN, nego sam blokiran na BN.